Bilo je nekoliko zanimljivih tema iz oblasti gradske problematike, odnosno imovinsko-pravnih odnosa, i tema i rasprava koja je privukla pažnju jeste zaista na neki način kontradiktorna. Koliko lokalna samouprava nastoji da pomogne ekonomski razvoj grada, toliko dolazi u suprotnost sa nekim zakonskim odredbama, pa se, eto, recimo, kada je potpisan memorandum o razumevanju saradnje sa Tigar Tiresom, za samo 15 ari zemljišta imate mnogo posla i zakonske probleme zapravo. Da, mi moramo da poštujemo zakon, ali smo istakli da ponekad neka zakonska rešenja jesu spora, rigidna i ne dozvoljavaju fleksibilnost kada je u pitanju velika investicija kao što smo imali sa Tigar Tiresom, u pitanju investicije od preko 200 miliona eura. Ostalo je nerešeno zemljište od svega 1500 kvadratnih metara. Ljudi se pozivaju na sporazum o razumevanju koji je potpisan pre par godina između Vlade Republike Srbije, lokalne samouprave i Tigar Tiresa, gde mi definišemo cenu od 5 eura po kvadratu. Ta cena je u tom trenutku bila za polovinu, za 50% veća od tržišne cene koju je procenila poreska uprava. Posle realizacije velike investicije, početka gradnja koridora, alternativnog puta, infrastrukture koje smo mi uradili kao što su saobraćajnice, dovođenje energetike i tako dalje i tako dalje, za tih 1500 metara kvadratnih koji bi mi trebali da damo po 5 eura i koji smo mogli da damo pre par godina, poreska uprava je raspisala i procenila da je to 3000 dinara, dakle negde 5 puta više. I sad imamo jednostavno, sa jedne strane, sporazum gde smo se mi izjasnili i gde su prihvatili ljudi iz Tigar Tiresa, sporazum koji je potvrdila Vlada Srbije da se to zemljište prodaje po 5 eura i procenu poreske uprave da je to 3000 dinara. I zbog toga smo morali da se pozovemo na zakonsku odredbu koja dozvoljava da se cena da ispod tržišne vrednosti ukoliko ima efekta na zapošljavanje, i morali smo da radimo elaborat o ekonomskoj opravdanosti da damo tih 1500 kvadrata po manjoj ceni od tržište. Uradili smo taj elaborat, očekujemo da Vlada Srbije podrži taj elaborat i da na kraju realizujemo razmenu zemljišta po toj ceni. Ali ističemo ovo zbog toga što je samo 1500 metara kvadratnih u pitanju, što smo proces počeli da rešavamo sa Tigar Tiresom kada je naša cena bila veća od tržišne cene i kada smo nekih 2,5 hektara već realizovali po toj ceni, i pokazuje da bi, na primer, sada ta investicija stajala dok sve ovo ne realizujemo, dok ne prođe dve sednice Skupštine, dok Vlada Srbije ne da zaključak da je, na primer, početak projekta u pitanju. Hvala Bogu, mi smo to realizovali davno, Pirotčanci imaju novu fabriku, Pirot i Srbija se ponese tom novom fabrikom, ali ovo ističemo zbog toga da ukažemo na neke probleme nefleksibilnosti zakona kada su u pitanju velike investicije.